gledati specijalnu emisiju koja analizira događaj na Bliskom istoku. U 7 sati po lokalnom vremenu započelo je četvorodnevni prekid vatre. Prema planu, 13 talaca koji je uzeo Hamas preko prelaza Rafa u popodnevnim časovima ušlo je u Egipat, odakle će helikopterom biti prevezeni u Jerusalim. Sa druge strane, 39 palestinskih zatvorenika, među kojima su 24 žene i 15 maloletnika, prešlo je granicu prema zapadnoj obali, a tamo ih je prihvatio Crveni krst. Nezavisno od tog dogovora, Hamas je uz posredovanje Egipta oslobodio 12 državljana Tajlanda. Ministar odbrane Izraela istakao je da posle kratkog primirja njegova vojska nastavlja intenzivne borbe još najmanje 2 meseca. Upozorio je Palestince da se ne vraćaju na sever Gaza u toku primirja. Odmah po uspostavljanju primirja prema Gazi je krenuo konvoj kamiona sa humanitarnom pomoći. Ovo su teme o kojima će govoriti naši gosti. Vojni istoričar profesor dr. Miloje Pršić, advokat Branko Pavlović i novinar politike Marko Lakić. Milica Damjanović preneće najvažnije izjave, Sara Stanković objave na društvenim mrežama. Hvala vam što ste ovdje, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Uživo smo slikom na jugu Izraela, na vojnom aerodromu, gde se očekuje da stignu taoci. Da li je to neobičajno što je to vojni aerodrom ili lokacija? Nije, ne znam, mislim, ne mogu to da komentarišem, ali pravo da vam kažem, znate kako sad da dođem do toga, te razmene. Meni ništa više nije jasno. Ako je Hamas ušao u celu ovu, da kažem, avanturu i sada je 15.000 mrtvih Palestinaca, je li tako? Zbog tih 300 nekih koje će oni da razmene, meni to pravo da kažem, to nekako, mnogo je to skupo, znate. Mislim, pričam samo o životima, da ne pričam o strukturi, o infrastrukturi. A vama, da li je ovo sve jasno ili vam ništa nije jasno? Htio bih da kažem da je meni sve jasno, ali... Šta vam je jasno? Pa Hamas ide u susret smirivanju ukupne situacije i onda mora da se pređe na političke pregovore oko sadržine, a taj će pritisak biti sve veći palestinska država. Prema tome, ovo su očigledno mnogo šire dogovorene konsultacije sa svim velikim silama, a ne samo Amerikom, koje idu korak po korak ka smirivanju eskalacije sukoba, pa onda vojnog dejstva u samoj Gazi. Da li se ovo ovako radi, profesore? Samo kratko nam to recite na početku razgovora. Pa ne ide baš glatko i ne ide to ovako kako ide. Recimo, primjer je trebalo da započne juče, pa nije sve išlo glatko. Pomereno je za danas da se ustanove neki detalji, pa onda je Hamas ispoljio jedno nepoverenje prema međunarodnim institucijama, pogotovo zbog onog događaja oko bolnice. Onda je Izrael tražio detaljnu proveru podataka koje puštaju, a s druge strane kad vidite jasno je koga Hamas pušta, a s druge strane vi dobijete informaciju da Izrael pušta žene i maloletnike. Dakle, gde je tu jedna paralela? Sve to ćemo detaljno analizirati i pratit ćemo sliku uživo sa juga Izraela, sa ovog vojnog aerodroma gde se očekuju da stignu taoci. Njih čeka već njihova rodbina, vidjet ćete i njih. Vratit ćemo se za 10 minuta razgovora.
Gledate televiziju Vesti. Uživo smo slikom večeras na jugu Izraela, na vojnom aerodromu, gde se očekuje da stignu taoci, njih čekaju njihovi rođaci. Ispratit ćemo taj događaj. Profesore, da li se vama čini da je odluka o razmeni po 12 ili 13 talaca dnevno taktički potez, da bi primirje trajalo 4 dana ili nije? Jeste taktički potez. Prosto da se razvuče to na ova 4 dana, jer jedva se stiglo do tog sporazuma da se dođe do prekida vatre, jer je Izrael bio tu apsolutno decidiran i jasan. Dakle, nema nikakvog primirja dok se ne završi obračun i dok ne poraze Hamas. Dakle, ne shvatajući da to nije tako tek jednostavna stvar, da podsjetim da je negde oko 500 km tih tunela, to je specijalna, recimo, mogu jedinice da se bore po tim kanalima, ali s druge strane imamo dosta nepoznanica kad je u pitanju, ja to govorim sa svog stanovišta, recimo nepoznanice, ako imate 1500 Palestinaca u izraelskim logorima i sada je ova struktura razmene stanovništva, imate, dakle, to su žene i deca, a sa ove palestinske strane, to su oni ljudi koji su 7. oktobra zarobljeni, ili da ne kažem ja, odvedeni među taoce. Da li je sada bila, pošto ostaju ogromne, po meni ogromne nepoznanice, da li je Hamas hteo da skrene pažnju na palestinsko pitanje koje je potpuno skrajnuto i od onog procenta 45% teritorije palestinske, 50% izraelske, da se tu formiraju dve nezavisne države koje bi trebalo da uspostave neke dobrosusedske odnose. Nakon toga, dakle, gotovo da je ogromna teritorija okupirana od Izraela. To mora da se kaže. Dobro, ali u vezi sa ovom razmenom, profesore, da li očekujete da, recimo, posle 3 dana Hamas odluči da oslobodi još 10 talaca i tako za dopremanje humanitarne pomoći dobije još koji dan? Ja nekako očekujem, nije ovo sad samo prvi put da Hamas ispoljava neku inicijativu da dođe do prekida vatre i do razmene i da se uspostavi neki dijalog, da se prekine rat. To nije nailazilo do sad na izraelsko odobravanje, dok nije usledio pritisak veliki, dakle, i od Sjedinjenih Američkih Država ili saveznika Izraela, da on mora da prihvati to. Zašto je morao da prihvati? Ja mislim da je to svima jasno, jer je Izrael sa upotrebom prekomerne oružane sile protiv naroda, palestinskog naroda, izazvalo, ja mislim, jedan opšti gnev u svetu, ne samo u arapskom svetu, nego jednostavno i na zapadu, i na istoku, i u Americi. Dakle, to je već postalo je potpuno kontraproduktivno za Izrael. Dakle, ovo više nikako ne može da ide u prilog Izraelu. I ako sam ja, recimo, imao jedno saosećanje sa položajem i sa onom sudbinom Izraela od 1939. do 1945. godine, gde je zbilja stradalo oko 6 miliona Jevreja, onda se postavlja ovako pitanje. Ako imate to na primjeru svojih sunarodnika, jedno istorijsko iskustvo, da li je trebalo, bez obzira kakva je bila razmena te terorističke akcije ili tog terorističkog čina od 7. oktobra, da li je trebalo upotrebiti ovoliko oružane snage, ovoliko tehnike, ovoliko vojnika? To ćemo kasnije detaljno, upravo o tome. Prve informacije, gospodine Pavloviću, o tome ko su osobe koje se razmenjuju, govore da su u pitanju žene i tinejdžeri. Hamas je za taoce uzimao sve na koje je naišao 7. i 8. oktobra, ali šta vama govori činjenica da su u izraelskim zatvorima bile žene i tinejdžeri? Pa to je to. Ovde, kao što vidite, se 3 puta više oslobađa žene i tinejdžera iz izraelskih zatvora. Dakle, uvek je ta srazmera. I ranije je dolazilo do razmene za jednog ili dvoje zarobljenih vojnika Izraela bilo puštano po 1000 ljudi iz izraelskih zatvora. Dakle, to je nešto o čemu svet ćuti, a to je da kogod baci tamo neke dete praćkom kamen na oklopno vozilo, oni posle uzmu pa ga nađu pa ga uhapse i drže ih zatvore. Cele porodice su bukvalno hapšene. Znači, to je jedan užasan sistem represije
pod kojim palestinski narod inače živi. To je uvijek ono pitanje kako ćeš praćkom pobediti oklopnu vozilu, a kako ćeš ti oklopnim vozilom pobediti narod koji te gađa praćkom. Tako da je to jedan začarani krug u koji je Izrael ušao. Ja se s ovim potpuno slažem da je Izrael ovim masovnom odmazdom, kolektivnom odgovornošću i sa ovim ogromnim civilnim žrtvama, na početku je rečeno ovi 15.000, tome nažalost treba dodati još 6 ili više hiljada ljudi pod ruševinama. Da. Za koje se još ni ne zna, nisu ni prebrojani svi. Ali najverovatnije će se pridodati ovom inače ogromnom broju koji već imamo. Tako su oni, Izrael izgubio moralni kredibilitet koji je svih ovih decenija posle Drugog svjetskog rata sticao. Odnos žrtava je 10:1 sada. A da, i što se toga tiče, broj žrtava dece prema ukupnim broju žrtava je već 1 puta 4 ili koliko. Tako da, u tom smislu mislim da ovo što je Netanjahu uradio izuzetno loše za državu i interese Izraela ako bi ozbiljnije sagledavali stvari. S obzirom na to da se taoci razmenjuju na graničnom prelazu u Rafa, da li to znači da se drugi koji čekaju razmenu ovde na jugu Gaze, kao što vidimo sada i to na ovom vojnom aerodromu, da su oni relativno sigurni, bar za sada? To aerodrom je nedaleko od Gaze, možda ima neki 50 km. Pazite, taoci pretpostavljam da su sigurni da neko mora da garantuje za njih. Ali ja želim da se nadovežem na ovo što su moji gosti, ili tako, rekli. Ja se sa vama suštinski slažem. Izrael je iskoristio taj ekskluzivitet žrtve koji je od 45. godine nameće. Manje više ispašće da su u Drugom svjetskom ratu stradali samo Jevreji, jel tako? Nisu stradali Jugosloveni, Srbi, razni drugi, jel tako, koji su skončali po koncentracijalnim logorima. 27 miliona Rusa. Dobro, to je, da kažem, ali pričamo o koncentracijalnim logorima i taj ideje, da kažem, to je fabrikama smrti, jel tako, u tom sistemu. Ali vidite, ja, kada pričam o tome, kad sam ja malo pre rekao, ništa mi nije jasno, ima strašno puno nepoznanica koje logika ne može da objasni. Koji? Za početak, šta je uopšte Hamas želeo da skrene na ovime? Da li su oni želi da skrenu pažnju? Pazite, uopšte nije bio problem u Gazi. Problem je u zapadnoj obali. To kada kažete praćkom ili tako na policijsko vozilo, oni odmah uhapse. Ljudi ne mogu da izađu iz svojih domova. Postoje autoputevi koji su zatvoreni za Arape. Samo Izraelci mogu tuda da prođu. Ako neko proba da uđe, oni mogu da ga ubiju, što bi rekli kod nas kao zeca. I niko ne odgovara. Evo doseljenici tada, koji su vrlo agresivni, tako tada da kažemo, ono, vrlo ekstremna jedna organizacija, recimo, proteklih dana je posjeklo ne znam koliko hiljada stabala maslina. Malo pre smo pričali. Maslina živi 1000 godina. Vi ste nekome uzeli egzistenciju za narednih 10 generacija. Znate, to je po meni genocid, neka vrsta genocida. Međutim, da se vratim sve na početak. Hamas je sebe definitivno demaskirao i to je jedna teroristička organizacija. Ne može, mi možemo da imamo eventualno saosećanje prema palestinskom narodu. Prema Hamasu ne možemo. Malo pre sam pričao o tom filmu koji sam ogledao u izraelskoj ambasadi. I pravo da vam kažem, evo ja ću to se reći ovako totalno, da kažem ono, ne biram ni reći. Kakav film ste gledali? Evo što ću reći. Pošto sam odgledao taj film, ja sam bio spreman da odem da se prijavim u izraelsku vojsku i da odem da jurim Hamas i da pucam na njih. To je toliko jedno da kažem, kada gledate... Kakav je to film? Šta je? Film je u izraelskoj ambasadi, širom svetu u izraelskim ambasadama. Emitovan je film pre predstavnicima medija, gde je predstavljen nemontiran materijal. Nemontiran materijal zločina. Zločin kada ubijaju oca, dva mala deteta koja su ranjena u eksploziji bombe i gde, recimo, ovaj Hamasovac apsolutno ne se osjeća sa tom deca koja plaču, koja mi ubijem sad otac, recimo, na njihove oči, koja otvori frižider, nategne flašu Coca-Cola, osveži se i onda ih sprovede negde tamo, završe u Gazi. Recimo, podaci da su oni izdali saopštenje da jevrejkama zarobljenim lome noge, da ne mogu da beže, da bi mogli da ih siluju. Recimo, silovanje bilo bukvalno izdato kao naredba na nivou svim tim, pravo da vam kažem, teroristima. Zatim, obezglavljivanje. Mislim, znate, mi smo možda na zapadu... Sve to vam je prikazano. I to je prikazano potpuno, bez, ništa nije bilo blurovano, ništa nije bilo zamagljeno. I vi kad vidite to, shvatite da tu nikakvi nisu borci za slobodu. To su po meni ekstremisti, teroristi koje treba stvarno zatreti i pravo da kažem izbrisati im ime u istoriji. I sad se vraćam na ono, šta je Hamas mislio da uradi ovim? On je, mislim, govoreći o svom narodu, izazvao je smrt 1300 Jevreja. Recimo, tu se vide snimci obezglavljenih izraelskih vojnika, da oni pitaju šta da rade sa glavom, ovaj kaže igrati fudbal.
ili mrtvi tenkisti, oni kažu pošaljite ih negde u Gazu, da ih razapnu negde na neki semafor, na nekoj raskrsnici u oblasti Gaze, da bi svi videli šta se desilo. Da bi ovi, recimo, bili i svo vreme, ono, Allahu Akber, tako i to uzdizanje Boga, pri čemu ne razumem kakve taj, ti zločini imaju veze sa Bogom. To su meni nespojive stvari. Ali gledajte, ako je taj Hamas izazvao toliku reakciju, ja vam kažem zašto su, ja sam Izraelce posle tog filma apsolutno shvatio, oni žele da izbrišu taj Hamas. Način na koji to pokušavaju da radi meni nije jasan. Kad ste pričali malo pre o pračke, vi se topom od 125 mm na tenku Merkava. Teško je da ćete ubiti jednog teroristu koji može da se sakrije ispod kamena, da uđe u šaht, jel tako, i da ga jednostavno nema. Kako ćete da ga nađete? Nikako. Ali hoću da kažem, mislim da je Hamas napravio jednu strašnu grešku. Prvo, kad su gađali tim raketama, šta su oni mislili da će postići? Da će onesposobiti sposobnost, umanjiti sposobnost Izraela da se brani? Nisu. Evo, pogledajte, Izrael je ušao u tu oblast, doveo je tešku tehniku i ginu, gdje tamo ljudi ginu svakodnevno. Znači, odnos smrti je trenutno više od 10 palestinaca prema za jednog jevreja i smatram da je to potpuno nelogično. To je ono što meni nije jasno. Izrael upozorava palestince da se ne vraćaju na sever Gaze u toku primirja. Milice, šta saopštava još izraelska vojska? Izraelska vojska je jutros samo nekoliko trenutaka pre zvaničnog početka privremenog prekida vatre na društvenim mrežama objavila video snimak u kojem upozorava stanovništvo u pojasu Gaze da se ne vraća na sever enklave jer rat još nije završen, to prenosi BBC. Humanitarna pauza je privremena, saopštio je portparol vojske na arapskom jeziku. On je dodao da je severni deo pojasa Gaze opasna ratna zona i da je zabranjeno kretanje na sever. Zbog vaše bezbednosti morate ostati u humanitarnoj zoni na jugu, navodi se u video objavi. Istovremeno, izraelska vojska je bacala letke iznad Gaze sa upozorenjem stanovnicima da se ne vraćaju u svoje domove na severu enklave. Palestinske vlasti uputile su poziv raseljenom stanovništvu Gaze da se vrate svojim kućama kada primirje počne, tvrdi Times of Israel. Srđane. Dobro, hvala. I šta da rade ljudi sada, profesore? Jasno. Da slušaju dakle, svoje palestince da ostane, da se vrate ili da ostane? Dva izrazita antagonistička sveta. Izrael ovo što je naumio, on će to dakle, da sprovede do kraja bilo po svaku cenu. A šta je naumio? To je da očisti jednostavno tu teritoriju. Ja mislim da je prva bila ideja etičko očišćenje potpuno palestinaca, eventualno ko bi se tu neko zadržao, da ta cela teritorija bude teritorija države Izrael. Nije mu krenulo to tako kako valja. Prvo da podržim kolegu. Dakle, apsolutno, Hamas jeste teroristička organizacija. Ali upotreba oružanih snaga, dakle vojska ovakvog potencijala protiv nepoznatog broja, recimo Hamasovaca, je apsolutno neprimereno. Šta vi gađate u masi? Ako imate 100 ljudi, ko je tu, ko je pripadnik tu? Drugi aspekt onog što ste vi rekli, dakle, je u velikoj meri propagandni aspekt, dakle, to jeste u zatvorenoj sredini. Kad bi imao palestinac mogućnost da to pristaje, da predstavi svoj položaj, ali da predstavi od 47. ili od prvog rata 48. godine... Šta je propaganda? Taj film na to mislite? Na to. Da, dakle, kad bi imao da prikaže, onda bi došli razlog. Onu snagu, oružanu snagu kojom raspolaže Izrael je apsolutno dominantna, ne u odnosu na palestince, nego apsolutno dominantna. Oni imaju, dakle, takvu tehniku, imaju nuklearna sredstva koja, dakle, je sam čin to ih izbavlja. Ali da se vratim na ovo. Dakle, stav Izraela je taj, vlasti i ovog njihovog komandanta koji rukovode ovom operacijom, nikako vraćanje na u pojas Gaze ovaj severni deo koji je, dakle, poprište borbenih dejstava. To je, dakle, plan je da se uđe u svaki tunel, da se uđe u svaku kuću, da se to, na kraju krajeva, razmere uništavanja su neverovatne, gubici su neverovatni. Smatraju, ovaj, kaže, humanitarni deo juga. A na tom humanitarnom jugu, imao sam prilike da ovih dana pogledam, dakle, položaj tog naroda je jadan i bedan i nikakav. Bez hrane, bez vode, bez ikakve uslova da se smeste, ali je u svakom slučaju bezbednije. Dakle, nema borbenog dejstava. E sad, jedno logičko pitanje je, istovremeno, dakle, palestinci zahtevaju da se narod vrati gore. Tomu dođe kao jedna zaštita, prosto kao jedna maska, da ne može više Izrael toliko da upotrebljava.
ali će Izraelci učiniti sve da zaustave bilo kakav pokret. Hipotetičko pitanje. Da li ima pripadnika Hamasa na jugu, međutim sve to? Da li ih ima tu? Dakle, mora da ga ima. Napravit će neki varšavski kjerno. Dakle, potpuno je, nemamo mi, niko od nas nema, bez obzira koliko smo uključeni u ta informativna sredstva, u društvene mreže, koji imamo neke svoje kanale, niko nema pouzdanu informaciju da kaže, pogotovo što niko neće da saopšti ono što namerava da uradi, ali je za iole malo iskusnije ljude, jasno je, cilj Izraela je da to očisti. Ako je, da vas podsjetim, Izrael je zahtevao, odnosno tražio pomoć od Egipta da preseli stanovništvo Palestince na svoju teritoriju. To je Egipat odbio. Ponudio je otplatu kredita Izraelu da preseli tamo stanovništvo i to je odbijeno. Jordan neće da čuje za prijem Palestinaca na svoju teritoriju. Dakle, svako etničko čišćenje podrazumeva, što bi moralo nekako da se to pravno reguliše, da ljudi imaju pravo da se vrate na svoju teritoriju, na svoje imanja, na imanja. Dakle, to bi nekako, oni to smatraju da se više nikada neće vratiti, da je to onda etnički čisto i niko od nas ne pominje od 1948. postepeno širenje teritorije Izraela na palestinsku teritoriju. Tako da nije više taj odnos 45-55%. Jasno nam je šta govorite potpuno. Evo, vi ste pravnik. Šta je definicija? Da li je ovo genocid? Evo, sad kad pričamo o tome. Meni je to prejaka reč. To jeste preetničko čišćenje. Ali zar nije etničko čišćenje vezano za genocid? Jer u Bosni i Hercegovini su Srbi optuživali upravo na osnovu toga. Jeste. Dakle, ovo što radi... Ja mislim da se olako koristi reč genocid u svim tim slučajima. Mislim da je to prenategnuto, ali jeste ratni zločin i jeste etničko čišćenje kao ideja, ovo sad što smo čuli. Ja bi sa genocidom malo bio... Ja da govorim iz našeg iskustva, mislim, nažalost iz našeg... Pa ne, pa to je ideološko. Jer ako je to prošlo kod nas, zašto ne prolazi tamo? A ne, ovo je onda puta 10. Ovo je onda genocid puta 10. Mi ovo nigde nismo imali, ni približno. Dakle, ono što je nama stavljeno kao etiketa genocid, to je čista ideologija i ne može da izdrži nikakvu ozbiljniju pravničku kritiku, iako je ušlo u određena pravna dokumenta. Tako da prosto je bilo takvo jedno vreme da je jedna sila mogla da sve kontroliše, pa kontroliše li i pravne poredke. Ali ako povučemo paralelu, mogli bi da kažemo, mislim, ali ako je... Mogli bi da kažemo da ako je ono kod nas bio genocid, ovo je genocid puta 2-3. Dobro, ali u vezi sa ovim o čemu je govorio prostor, samo da čujemo i vaš stav. Da li Izrael ipak želi da zapostane sever Gaze potpuno čist, bez jednog Palestinca? Pitam zato što smo počeli da pričamo o tome i videli smo priču da izraelska vojska se raspoređuje na granici svoje borbene zone, lecima iz vazduha i proglasima na arapskom, na društvenim mrežama takođe su obavestili Palestince, o čemu je govorio prostor. Šta oni hoće? Šta vi kažete? Pa mislim da su taj trenutak... zaista uspešnog etničkog čišćenja propustili, da to više nije moguće. Svet se mnogo digao. Ovde je tu sada jedna verovatno više želja u ovom pravcu vojne intervencije da u nastavku njihovih vojnih akcija bude što je moguće manje civilnih žrtava. Jer ako sabiramo ove civilne žrtve u ukupnim brojevima, a pretpostavimo da su brigade Hamasa imale najmanje 40.000 boraca u Gazi, po nekim procenama. Onda vidimo da vojna snaga Hamasa skoro nije ni okrnjena. To je možda 2 ili 3 hiljade njihovih vojnika izgubilo život. Tako da su oni još uvek u punoj snazi. I oni sad žele, Izrael, ako nastavi akciju, da bude što je moguće manje civilnih žrtava. Samo jednu rečenicu oko terorističke organizacije. Kada ubijaju civile, sigurno kada uzimaju taoce civile, sigurno terorističke organizacije, kada negiraju postojanje izraelske države, sigurno se uopšte... Ali kada ubijaju vojnike Izraela, onda ne, onda je to pravno dozvoljeno, jer su izraelski vojnici na okupiranoj teritoriji i ne mogu da se pozivaju na pravo na odbranu. Oni nemaju prava na to. Dakle, u delu u kome su ubijali izraelske oružje, pripadnike oružanih snaga, to je oslobodilačka borba. Ali, pazite, tu postoji jedna, vrlo da kažem onako, žilet je tako. Ako neko je u civilu, Hamas nema svoje uniforme, on stoji na ulici, on je civil. Ovako gune ruku iza sebe i uzme kalašnjikov. Da li je
ko će da napravi tu jasnu priliku. To je ono što kažem. To je sigurno, kako, sigurno... ovde govorimo o deci i ženama koje su dignute u vazduhu. Ali pričamo o Hamasu, pričam naravno, mislim, govorimo o Hamasu, kako će oni pravno... Mislim, znate kako, ja sam čitao neko to međunarodno... Imam pravo da budem i u civilu i da ubijem onog vojnika koji je na mojoj okupiranoj teritoriji. To je drugo. Da ne odemo predaleko oko civila, vojnika i terorista, evo da, dakle, definicija genocida je plansko, dakle, planirano etničko čišćenje jedne skupine kompletnog naroda, jedne konfesije, dakle, sa jedne teritorije, dakle, to je planski čin. Ne može niko da sada ospori ovu definiciju genocida u odnosu na postupke izraelskih oruženih snaga. Oni da su, ako su već dobili... Može, može, zato što oni reaguju na napad. To već nije plan. Moraš imati plan unapred. To je reakcija. To je reakcija osveta, prekomerna upotreba sile. Nije tako jednostavno. Može da se podvede. Ali suština je da nisu sve žrtve jednake, je li tako? Mislim, Evropa ovo jednostavno ne vidi, zatvorili su oči, njih ne zanimaju ti Palestinci koji žive tamo i pravo da kažem, ko ima Amin Amerike, može da radi šta hoće. Kao što su radili u Bosni i Hercegovini ili na Kosovu kod nas. Samo nam pojasnite, molim vas, gde se tačno nalazi ovaj očekuje sada da oni helikopterima u stvari budu dopremljeni sa određenog tajnog mesta gde je bila razmena. S obzirom da je to mala, da kažem, ono, udaljenost od Gaza, oni mogu dođu i helikopterom i autobusom. Izrael je generalno, hoću da vam kažem, mali taj aerodrom, ako ja pretpostavljam, mislim da sam prilično siguran, on se nalazi otprilike između Mrtvog mora i, znači, Gaze. To je jedan veliki kompleks sa 4 piste, pravo da vam kažem, ukopani su svi oni kapaniri. To je onda ogroman aerodrom. To je ogroman aerodrom, odnosno to je možda čak i glavni izraelski vojni aerodrom. Oni imaju još jedan gore, severno, Tel Aviva. To je onaj stari zastarali sistem kružnih, oni kako se zove, kaponira. I stajanki. Hoću da vam kažem, to je njihov glavni borbeni efekt, pravo da vam kažem, u zemlji. Dakle, oni mogu da pariraju i Egiptu na celom Sinaju, ili tako, i širom Mediterana, pa mogu da se dole da spuste i Jordana. Pravo da vam kažem, mislim da su zbog toga upravo izabrali to mesto, jer ako postoji neko bezbedno mesto, upravo je to bezbedno mesto u Izraelu. Dobro, ali Izrael je upozorio da će snažno odgovoriti na eventualne napade u toku primirja. Pa da li je rizično to što ne postoji niko ko bi nadgledao to primirje? Mislite, neki plavi šlemovi, OEBS, OSC, vamo, ne tako, beli šlemovi u stvari, više sada su ti beli šlemovi posmatrači. Pa to govori da Izrael jednostavno ne želi nikakve svedoke, ne treba im apsolutno niko. To vam govori o tome. Znate, kad je država poput naše, tako, kad su dolazili, sećate, imali su one crvene šlemove i William Walker i ona verifikacijona emisija na Kosovu, mogli su da rade šta god došli i da vršljaju, pa i da se onaj američki zvanični kao slučajno nađe na Hašima Tače i sede u onim čarapama, onako, onom turskom sedu. Izrael je jedna jaka država i oni apsolutno ne zaziru. Dok imaju, da kažem, tu saglasnost Vašingtona, ja ponavljam stalno, Vašington bi se pomirio sa gubitkom Havaja i Portorika, nego što bi se pomirio sa gubitkom, pravo da mi Izraela. Pazite, koliko je izraelski i jevrijski lobby jako u Americi, pre neki dan je bila ona vest o Susan Sarandon, koja je izjavila otprilike nešto da ona se osjeća sa palestincima, nju su izbacili, ona je dobitnica Oscara, ona nije neka treća razredna i drugorazredna glumica. Oni su izbacili iz tog udruženja glumaca. Vi više ne smete, znači, čak ni da izrazite, apsolutno, ono su da, ona je izjavila da ona se osjeća sa položajem palestinaca u Americi. Nije se čak ni bavila samim Izraelom. Ali Susan Sarandon je njima kost u grlu odavno, jer ta žena misli svojom glavom, a to je strogo zabranjeno. Slobodno misleće, ali tako? Strogo zabranjeno u tim liberalnim krugovima Amerike da misliš svojom glavom, to ne dolazi ovdje. I to onda objašnja, ako oni ne zaziru od toga u Americi, nego mogu jednostavno to da rade, pa pustit će Izrael da završi posao, pravo da vam kažem. Ali neće, veliki su tu interesi Amerike koji su na kocki, zato što to ne može da izađe dobro ni po američke interese, pogotovo što taj jedan deo koji glasa za demokrate ima veći stepen osetljivosti na ove žrtve, na poštovanje ljudskih prava, vladavinu prava i svega ostaloga, i njima tu vri i iznutra, tako da je... Ali ne zaboravite da i u Americi samo, i to što ćemo govoriti, i tamo su oni bore za ta prava, tako prvo moraju da reše svoj unutrašnji status da bi se bavili... Gledamo glasanjima, ja uopšte ne mislim u suštinskom smislu, nego gledaju, idu im izbori za godinu dana, oni gledaju iz tog ugla gde su, šta ako im još jedna eskalacija dođe, još dalje problemi ekonomije. To je matematika, da je 25. godina i da su demokrate već dobile
izbore, ja bih se složio sa vama u potpunosti. Pa teško da će dobiti demokrate ovog puta. Buduća palestinska država mogla bi da bude demilitarizovana i da u njoj budu privremeno prisutne međunarodne bezbednosne snage koje bi pružile garancije i njoj i Izraelu. To je izjavio danas predsjednik Egipta. Kako je tu izjavu Milice još objasnio? Smo spremni da se ova država demilitarizuje, a mogu postojati i garancije snaga, bilo da su to snage NATO, snage Ujedinjenih nacija ili arapske ili američke snage. Dok ne postignemo bezbednost za obe države, palestinsku državu, u nastajanju i izraelsku državu, rekao je Abdel Fattah al-Sisi tokom zajedničke konferencije za novinare u Kairu sa španskim i belgijskim premijerima, a to je sve preneo Reuters. Političku rezoluciju koja zahteva formiranje palestinske države na osnovu granica od 4. juna 1967. godine sa istočnim Jerusalimom kao njegovom prestonicom nije bilo moguće realizovati, dodao je Sisi. Arapske nacije su odbacile sugestije da bi arapske snage mogle da osiguraju bezbednost u pojasu Gaze nakon završetka izraelske aktuelne vojne operacije protiv palestinske militantne grupe Hamas, koja kontroliše Gazu od 2007. godine. Jordanski ministar spoljnih poslova Ayman Safadi rekao je novinarima u Londonu ove nedelje da arapske države ne bi želele da uđu u pojas Gaze koji bi Izrael mogao da pretvori u pustoš tokom vojne ofanzive. Srđane. Dobro, hvala. Mi raspravljamo i dalje i podelit ćemo to sa vama sada. Hvala ti, Milice. Zašto je profesore ministar odbrane rekao da će se rat nastaviti posle kratkotrajnog primirja i da će trajati najmanje 2 meseca? Da li možete da pretpostavite zašto je precizirao upravo taj rok? Pa jasno, njemu je žao što je uopšte došlo do, kao vojniku, njemu je žao što je došlo do prekida borbenih dejstava. Jer je on smatrao da su već dobar deo onih jedinica koje su obučene za dejstva po tim katakombama, po tim kanalima, mada i tu imaju gubitke, da je već ušao u sistem kako se Hamas brani. Dakle, oni jedva čekaju da se ovo završi i da nastave, jer su rešeni da raščiste sa Hamasom. Dakle, oni će... Hamas je izgubio legitimitet političke partije ili neke nacionalno-oslobodilačke posle ovog čina od 7. i tako dalje. Na tome će insistirati Izrael da se pripadnici Hamasa apsolutno očisti. Dobro, ali da li se rat lako nastavlja posle ovakvog prekida od nekoliko dana ili teško? Može nekome, samo u vojniku je teško da uđe u borbena dejstva. Tama se malo odmorio. Međutim, ovde ima, moje je sud, da je fanatizam toliko... Dakle, netrpeljivost je toliko izražena da tu nema zbora, da će vrlo lako da se nastavi sukobi već 4. On je omeđio trajanje tog sukoba do još narednih 60 dana ili 2 meseca, kakav je termin upotrebio. Ne ide eskalacija tog sukoba, ne ide onako kako su neki stratezi zamišljali. To znači da će... da imaju Iranci vrlo kratak fitilj da će da se uključu u taj sukob, da će neko drugi da se zapali Bliski istok. Očito da se to nije ostvarilo, a oni planiraju da za 2 meseca mogu da očiste pripadnike Hamasa sa te teritorije. Postavit će se pitanje ko će da upravlja pojasom Gaze, da li će dozvoliti to da rade Palestinci ili će preuzeti upravu Izraelci, što ne bi bilo dobro, ili će međunarodna zajednica, odnosno Ujedinjene nacije, ali u svakom slučaju postoji tu vazana alternativa koje mogu da budu prihvatljive za jedne i za druge. I izreći ću jednu jeres, koja može da, evo, voleo bi da se prokomentariše, mislim da Izrael neće da prihvati nikakvu ideju o postojanju druge države na tom terenu. Mogu da kažem jednu stvar, izvinjam se. Želim da, kad ste pričali ta 2 meseca, dolazi najteži deo borbi, to su gradske borbe. Pa to je to. Istorija nas je naučila da to oni, ako tamo Hamas odluči da se brani, ne mogu da ih pomere. Sjetite se, isti istoričar, Monte Cassina i nemačkih padobranaca koji su koliko dugo držali ceo američki korpus, tako dok nisu došli Poljaci. To nije fakt. Ovoga, recimo, kako se zove, sjetimo se Staljingrad. Vukovara, što se tiče hrvatske strane.
dolazi najteži deo borbe. Ako Hamas odluči tamo da se, da kažem, samo uništi, odnosno, ne mogu Izraelci, ni jedna vojska danas na svetu nema sredstva da ih tamo istera i da ih tek tako lako pozadne. Najnovije vesti iz Ramale, grupu 39 oslobođenih palestinskih zatvorenika stigle na kontrolni punkt Bejtunija, nedaleko od Ramale, saopštila je večeras izraelska zatvorska služba. Grupa koju čine palestinske žene i maloletne osobe oslobođena je iz zatvora Ofter, Damon i Megido. U okviru dogovora Izraela i Hamasa o razmeni talaca saopštila je izraelska zatvorska služba, prenosi sada Times of Israel. Katarsko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je ranije danas da je 39 palestinskih zatvorenika pušteno na slobodu u okviru dogovora Hamasa i Izraela o razmeni zarobljenika. Ako to kaže Katar, to je onda tako i nekako drugačije. To je pouzdano, to je to. Dobro, a ovdje bih htio samo... Slobodno. Pa, zanima me čak i da se primjeri je produže za koji dan. Kakvu perspektivu imaju oni kojima je potrebna medicinska pomoć kada Međunarodni crveni krst navodi da su od 24 bolnice u pojasu Gaze van funkcije čak 22 bolnice? Ma da, to je upravo ovo. To je taj plan etničkog čišćenja. Ali dobro, za te napaćene ljude tamo ipak će sada veća količina šlepera da ulazi sa raznim materijalima, hranom, vodom, gorivima i tako. Ali ovdje sam samo htio da kažem nešto oko Hamasa. Ja ne primećujem da je Hamas delegitimizovan kao subjekt kod drugih država, osim kod Amerike, Izraela i oni koji prate njihovu politiku. Ali hoće da ga delegitimizuje uništavanje. A ne, ne, tu se slažemo, nego samo da konstatujemo da niko nije precrtao Hamas, ni Kina, ni Rusija, ni Turska, ni Iran, ni Egipat, ni čitav taj, ni Pakistan, ni Indija, ni čitav taj drugi svet. Nikoga nije precrtao. Ovde zapravo je borba sa brigadama Hamasa. Šta znači počistiti Hamas? Pa Hamas je dominanta politička snaga od kojih su samo jedan deo su oružane njihove formacije. Praktično bi zaista morali da... Postoji militantno krilo i političko krilo. Tako je. Ali gledajte, posle ovoga, ja mislim da će ipak palestinci da stave prst na čelo, pravo da vam kažem, znate da kažem da li... Ne, bit će ponosni. Da li će... Dobit će sve više pristalica Hamas i sad će da ide puta tri. On će biti sve popularniji od Fataha i na zapadnoj obali. Niko te žrtve neće gledati, jao, vidi šta su uradili, ne smemo mi to da radimo, nego će reći svaka im čast. Neka su bile žrtve, sad ćemo svi da idemo u tom pravcu ako ne bude palestinska država. Jer pazite, jedna rečenica, sam izvinite. Dakle, ovo što je Egipat rekao, demilitarizowana država čiju granice bi drugi garantovali, to nije samo mišljenje Egipta. To je mišljenje čitavog niza velikih sila koje naravno kažu, ba ne, niko ne kaže palestinska država koja bi bila pretnja, da kažemo, Izraelu. Ali da li je suština upravo da se s tim slože obe strane, jedna i druga? Pa znam, ali ovdje će morati Izrael da se privede pravdi. Izrael je neprekidno krši međunarodno pravo i ovdje će pritisak rasti, neće opadati. Da li vidite nekoga ko to može da uradi? Ja vidim. Nadolazeći sveće svojom i opadajuća snaga Amerike i samog Izraela i nadolazeće snage koje insistiraju na međunarodnom pravu za 5 godina će biti toliko nadmoćne po svim pitanjima da će prosto sam pozicija unutar Izraela će biti, pa čekajte ljudi, šta mi u stvari hoćemo onda 10 ili 15 godina. Ili recimo ovi oteti ljudi, Izraelci, građani Izraela, pa tu je uvek bilo i dok je bilo prvih dana odmazde, bilo je veoma velikih burnih reakcija, vratite nam naše rođake. Prosto izraelsko društvo je visoko osetljivo na svaku žrtvu, mnogo više osetljivo nego palestinski svet. Ali ovo ih je sada povezalo, pravo da vam kažem, mislim da čak da su sada trenutno mnogo složniji nego što su bili pre toga, a pre toga, pravo da vam kažem, Netanjahu je bio pitanje dana. Njegovi dani su već bili odbrojani. Jeste. Zbog svih afera koje on je tako imao. Jeste, i čovjek uvodi državu u ceo svet u haos. Čak su, ne zaboravite, pre ovoga, izraelski vojni piloti su odbili da dolaze na vežbe, jel tako, i da lete, upravo naslagajući se sa tim zakonskim... Ne neki, nego svi su bili odbili, pravda kaže, svi rezervisti.
Ali, kakva je još situacija na terenu, dajte da to objasnimo našim gledalcima. Pitam zato što stručnjaci iz različitih međunarodnih organizacija tvrde da je više od 50% objekata u severnom delu Gaze uništeno. Da li je onda i pored toga nelogično tražiti da se Palestinci ne vraćaju, jer 1,8 miliona ljudi koji su prisilno raseljeni, oni su na jugu Gaze i oni tamo žive na ulici? Kad kažete kako je stanje, ajde ovako, te 22 bolnice, zamislite recimo koje, kakve su šanse nekog onkološkog bolesnika tamo u toj Gazi, kakve su šanse bolesnika koji ima problem sa bubrezima, koji ima bilo kakvu potrebu da ide kod lekara manje više svakodnevno. Upala slepog creva, ne mora uopšte da bude to. Banalnost, bravo, to su sve sada pravo da vam kažem, znate kako mislim. Oni su jednostavno osuđeni na smrt prvog dana, ali tako, posle toga, i pravo da vam kažem, da li će ti ljudi, oni će suštinski umreti prirodnom smrću, ali da li će oni ući u taj zbir? Znate kako, to, vidite, vi danas kad se vozite Bosnom i Hercegovine, pa malo, malo nađete na neku kuću i imate one, tako, rupe od metaka i dalje nije sve popravljeno, koliko? Skoro 30 godina nakon rata. Tamo su celi blokovi... Generalštab naš u centru koji je NATO gađao kao... Mislim, hoću da vam kažem, posle 30 godina kasnije u Bosni i Hercegovini nisu obrisani svi tragovi rata, koji je za ovo bio jedna, da kažem, naivna igra, to hoću da kažem, po upotrebi sile, ili tako? Jer ovo, pravo da vam kažem, znate, po prvi put se mi u istoriji susrećemo s tim da avion sa 3000 metara gađa teroristu sa 6 tona bombi. To, pravo da vam kažem, do sada nismo imali prilike da vidimo. Mislim, i ne znam gde će to da izađe. Ja se samo bojim da Izrael niko neće naterati, barem ne za duže vreme, kad vi kažete da se privede pravdi. Valjda postoji neka pravda, mada mi smo to ovde videli. Ne postoji pravda. Uzeli su nam Kosovo. Ne, gledajte, uzeli su nam Kosovo, misli sad mi da se pozivamo na... Nisu nam uzeli Kosovo, tamo Kosovo. Kad kažem, ne, kad sam rekao uzeli Kosovo, ali hoću da vam kažem, evo sada, Kosovo i dalje tema, hoće li tamo biti izbori. Mi nemamo tamo efektivnu vlast. Mislim, hoću da kažem, sila Boga ne mori. Mislim, a što se tiče ovoga, mislim, ja sam bojim da će biti jednog dana ona, oprostit će ti Đura što te tukao. Izrael će njima da, kaže, otprilike, evo sad smo pripoglasili primirje, idemo iz početka pa do nekog novog okršaja. Nažalost, to ide tim ciklusima, krugovima, tako? Ja mislim da Izrael mora da shvati da je narod nepobediv. Dakle, palestinski narod. Mora da shvati to. Jer će ovim svojim akcijama, ovom represijom... Ajde, pogledajte, molim vas, profesore, ove ljude koji su iza vas. Da li su oni nepobedivi? To su Palestinci koji su krenuli sa severa na jugu. Ovaj rat, besomučni rat, ovih motiviše. Dakle, motiviše ga od malih nogu. Da uzme kalašnjikov da ide da se bije. Dakle, onda će svako od njih da postane terorista. Mogu da kažem, upravo kad sam bio na toj projekciji filma i kad sam pitao zašto trajete, kaže... Svi ovi deca i ti ljudi koji su onako, da kažemo, klicali, jel tako, pojasu gaze kad su oni dovodili te tavce, kaže, oni će za 5 do 10 godina opet napasti. Upravo to je ta, da kažem, logika. Zato što Izrael nema političko rešenje i odbija političko rešenje, nego šta, nego ćemo se događati uvek isto i bit će Izrael sve slabiji kako vreme bude prolazilo, a pritisci i bunt će biti sve jači, uzrečeno kad ste rekli, palestinski narod ne pobedio i srpski narod je ne pobedio. Prema tome i to moraju da nauče ove iz NATO pakta, da. Da vidimo sada kratko jedan politički komentar sa društvenih mreža, pa ćemo nastaviti razgovor. Saro, izvoli. Južna Afrika je glasala za zatvaranje izraelske ambasade u Pretoriji. Sada ćemo pogledati video. Nema suzdržanih. 91 je glasalo protiv, a 248 glasalo je za. Predlog sa izmenama i dopunama se shodno tome prihvata. A vi nastavite da učestvujete u programu. Dobro, hvala. Evo, upravo gledam najnovije vesti iz Gaze. Ujedinjene nacije su saopštile danas da je 137 kamiona sa humanitarnom robom istovareno u pojasu Gaze, što je najveći konvoj sa humanitarnom pomoći koji stigao u tu palestinsku enklavu od početka sukoba 7. oktobra. Tokom humanitarne pauze, koja je na snazi od jutros, UN je uspeo da poveća isporuku humanitarne pomoći i preko Gaze, navodi se u saopštenju Kancelarije Ujedinjenih nacija za koordinaciju humanitarnih poslova, to 137 kamiona, puta koliko tona, da li je to dovoljno? Kako se sećate, koliko u nas za jedno 5-6 dana ušlo je samo po 2-3 kamiona i to sa strogo cenzurisanom robom, sa jedan kamion, recimo, odnosno jedna cisterna sa gorivom, što je apsolutno kap
u vodi mora, ovo je ogroman pomak sad, ovo je, dakle, ja bih ipak rekao da se nešto događa u vlastima Izraela, da moraju da popuste i da ne smeju da dozvole ne samo ovako pogibiju, nego apsolutno humanitarnu katastrofu, da ljudi žive apsolutno bez ičega, bez hrane, bez vode, imaju samo vazduha. Nema ništa više. Dobro, ali ko je taj ko može da proceni koliko je u kamionima potrebno hrane, ostalih potrebština, nafte, goriva, za više od 2 miliona ljudi koji su na jugu u Gazi? Šta god da dođe, dobrodošlo. Upravo to, šta god došlo, to je dobrodošlo. Ali pazite ovo sada, pogledajte, kamioni su usmereni ka Gazi. To znači da ima ogroman broj ljudi. Tamo je 2.300.000 Palestinaca bilo. Dakle, ogroman, onaj deo ljudi koji je krenuo ka jugu, ka Egiptu dole, da ide na tu stranu, dakle, očito da je manji deo od onoga što je ostao u Gazi, po onim ruševinama, našao negde kako da se snalazi da živi. Tamo ipak funkcioniše 4 do 5 bolnica, a ovamo na ovom otvorenom prostoru nemate ništa. Da li vas interesuje? Svetska organizacija je izgubila, čini mi se, 175 lekara je izgubila. Da. Da li vas zanima da li Lavrov dolazi u Skoplje? Dolazi ili ne dolazi? Šta mislite? Ja bih voleo da dođe. Volim da dođe i u Srbiju, jer ovo što radi Zapad prema Srbiji, prema srpskom narodu, ja ću da nazovem jedan klasičan primer jednog, nemojte da se ljutite za termin, to ponavljam već Zapad, ovo je silovanje Srbije, ovo što radi Zapad. Nema nikakvog razuma, nema nikakvog. Ako vi date da vam Nemačka uređuje odnose u Srbiji posle 14. 18. posle 41. 45. gde su streljali za jednog poginulog Nemca 100 Srba ili za jednog ranjenog 50 Srba, gde imate masovne grobnice Kragujevac, Draginac, Kraljevo, Mačva cela, onda je to prosto nedopustivo. Može da bude Nemačka. Ja sam zalažem da imamo idealne odnose sa Nemačkom, ali Nemačka mora da se, kao i Hrvati, moraju da se izvinu srpskom narodu. I sad vam Nemačka uređuje odnose na Kosovu. Nemačka je zainteresovana pre svega zbog svojih interesa za Kosovo. Ne da bi rešila Lagarije, Šarpinga, Fišera, Šredera u 1998-1999. godine su stravične pred početak rata. Dobro, da vas obradujem. Onda dolazi Lavrov. Treba da dođe, sigurno. Ruska delegacija koja dolazi u Skoplje na ministarski savet OEBS-a, u kojoj bi trebalo da bude šef ruske diplomatije Lavrov, moći će da sleti u glavni grad Severne Makedonije nakon što je vlada odlučila da se samo za taj let ukine zabrana preleta ruskim avionima. Ministarstva odbrane i spoljnih poslova će dati odobrenje za prelet i sletanje aviona sa ruskom delegacijom, a tu informaciju je potvrdilo i Ministarstvo spoljnih poslova, to je prenala sada Radio Slobodna Evropa. Vlada je na današnjoj sednici usvojila izmenu odluke o uvođenju restriktivnih mera kojim se ograničava pristup avionima Ruske federacije u skladu sa uredbom Saveta Evropske unije i prenela je nadležnost ministarstvima da mogu samostalno odlučivati o izdavanju dozvole za prelet i sletanje ruskog aviona tokom ministarskog saveta OEBS koji se u Skoplju održava od 29. novembra do 1. decembra, navodi se u saopštenju Ministarstva spoljnih poslova. Šta vi kažete? Severna Makedonija je malo bolje od nas. Kad je bio avion sa gospodinom Lavrovom vraćen iznad Bugarske ili dakle već išao, onda je Srbija morala kao kontrameru da odmah ponudi da iste sekunde državnim avionom ministar spoljnih poslova Srbije odleti za Moskvu i sleti možda sat vremena nakon Lavrova i tamo održi taj sastanak da bi im pokazali da ta vrsta bahatosti i sileđistva u prekidanju odnosa između Srbije i Ruske federacije ne dolazi u obzir. U tom smislu smo to propustili i ako me sad dobro sve pamćen služi, osim na marginama drugih sastanaka, mi uopšte nismo od tada imali bilateralni susret na nivou ministara spoljnih poslova. Dakle, kao da smo rekli, dobro, zabranite nam i mi ćemo da ćutimo. U tom smislu i ovo je jedno vreme ukupnog popuštanja, baš na ovom čemu ste vi govorili. Naime, taj procen Amerike, da pošto nije slupala Rusiju kako su mislili do ovog vremena... Upravo dolazak dokaz da ih nisu slupali. Onda zapravo ne može da krene punim snagom na Kinu, pa ako ne može da krene punim snagom sa Kinom, onda mora da smiri loptu sa Kinom, onda to otopljava i sve druge odnose. Zato što vi ne možete da malo budete agresivni, a malo ne,
I u tom smislu su ovo sve signali da će 24. godina, iako su zapravo prognoze mogle vrlo racionalno da budu, da će ona eksplodirati u smislu eskalacije sukoba, nasilje, širenje ratova, za sada izgleda kamičak po kamičak da stvari idu ipak nešto ka smirivanju ukupnih odnosa i nadam se da smo onda izašli sa, odmakli od te ivice ponora nad kojim smo stvarno stajali pre samo nekoliko nedelja vezano za Bliski istok, pa onda nesagledivo dalje. Ali da li ste videli da... Ne čitamo između redova. Avion da bi doleteo do Makedonije, pravo da kažem, tu je samo pion, je li tako? Ona mora da dođe, oni su mogli da dođu, pretpostavljam, preko Turske, jer bilo bi im suviše daleko. Opet ili Grčka ili Bugarska. Pa, gledajte, ili Grčka i Bugarska, pre toga Turska, je li tako? Isto članica NATO. Znati, da neko nije u Briselu, u Evropsku uniju, u komandi NATO-a dao saglasnost, odnosno u Vašingtonu, ne bi on mogao da dođe. A ne, Erdogan bi to pustio, uopšte ne bi pravio pitanje. Ali čekajte, okay, ali opet dolazimo do, ali tako, Grčke i do Grčke i do Bugarske. To su dve NATO zemlje. Jeste, pravo da ali... kažem i da, mislim, znate, ne bi on tek tako i predan. Mnogo je to i za Grčku, za zbog ogromnih odnosa sa Kinom, interesa. To sve postaje mnogo komplikovanije. Ali da neku da nije, Briselu pa nije dao befel, odnosno zeleno svetlo, nema šanse taj IL-96 da doleti do Skoplja. Nema šanse. U svakom slučaju, samovolja Zapada je prevršila, ja ću prostim jezikom da govorim, prevršila svaku meru. Dakle, komoditet u ponašanju, nametanju pravila igre, pa samo, pošto sam istoričar, dakle, za studije sam završio i magistrirao i doktorirao, dakle, o Iraku, o Mesopotamiji, o Iranu, o Bliskom istoku, o Egiptu, o Libanu, o Libiji, do koje mere je to uništeno? Dakle, civilizacija od nekoliko hiljada godina. Sirija. To je prosto... radili su ono što su hteli, ono što su naumili. Smenjivali su vlade kako hoće. Tome mora da stane kraj. Upravo ovo što je kolega rekao, dakle, mora da se dozovu pameti, mora da dođe do otopljavanja, mora da se uredi svet na nekim drugim pravilima igre, ne na metanju više, menja vladu, menja... Ali koja imperija se istorijski dovela sama, da kažem, pameti sebi? Evo, nijedna. Imperije kad pođu tim, da kažem, putem, one idu do samouništenja i do propasti. Teško da te one mogu same da skupe snage iznutar sebe. A kad pričate o tom, da kažem, koliko su izgubili moralni kompas, možda je najstrašnije ono u Prištini izmeštanje spomenika srpskim vojnicima. I onda, pazite, zamislite u Francuskoj da neko dođe na Elisijska polja ili u Trijumfalnu kapiju da kaže ugasite oni večni plamen ili da ode u Verden ili tako. Bravo. To su nezamislive stvari. Zamislite, mi da odemo sada i da kažemo, znate, ovde na Kalemegdanu, na ovaj spomenik na više, za zahvalnosti Francuskoj, više ne odgovara, mi pravimo tu neki, ne znam, turistički sadržaj. Ama nemački ambasador ode u Dečani. I onda kaže, pominje da to nije manastir srpski, pa onda, alo? Ma dobro, to govori o njihovom neznanju i neukosti. Ali znate kako, i onda pomere srpski spomenik i onda stave onaj nemački, to se zove Balkenkreuz. To nije nemački, onaj iz Drugog svjetskog rata. Ali ipak nemački krst. Znači, Srbi koji su dva puta pobedili te Nemce, na kraju ovi dođu u tako u 21. veku i pomere izmeste, mislim. Mogu je rečenje oko spomenik zahvalnosti Francuskoj. Skoro su bili neki intelektualci iz Francuske, ali relativno mlađi, jel? I njihovo prvo pitanje je bilo, a što vi uopšte imate spomenik zahvalnosti Francuske? Oni to uopšte ne uče. I ne znaju. I onda kad im se kaže, jeste malo kad je bilo bombardovanje, da smo ga prekrili, pa to oni kažu, pa da, sad to mi je malo neprijatno da čuju. Šešelj je teo par puta da ga skloni, tako? Ne, ali oni ne znaju, razumete me? Oni uopšte ne znaju kakav je bio odnos Francuske prema Srbiji i srpskoj vojsci u Prvom svjetskom ratu. Vrlo obrazovan svet, samo mlađi, i školovo se, da kažemo, kraj 80-ih, 90-ih godine, toga nema. Ali, nažalost, mogu da kažem, jedna, postoji tu jedna, možda vi kao istoričar to znate. To su uspeli komunisti da jednostavno naruše to savezništvo. Recimo, kad je bila pobuna u Alžiru, jesu, Tito, apsolutno, sa svojim nekim ingenioznim idejama, recimo, kad su bili u Alžiru rat za nezavisnost, onda, recimo, Jugoslavije pošalje brod pun oružja i taj brod se slučajno zvao Srbija. I onda ga Francuze zarobe i kažu, evo, vidite, ovi, mi smo bili, jel tako, saveznici sa njima. To je ispravno što smo slali oružje. Pa, pravo da vam kažem, pa čekajte, brod Srbija, mislim, znate... Nismo mi bili u ljubavi sa Francuskom, zašto je ona kolonijalna sila. Ovo što je gospodin Pavlović rekao, dakle, zadnje izdanje enciklopedije La Rus nije imalo odrednicu Srbije u Prvom svjetskom ratu. Da.
Tek je na intervenciju društva istoričara. I to dodatak, dakle, Larosove enciklopedije. I na kraju krajeva obeležavanja 14. godine, gde je sedao naš predsednik? Sramota. Vidite, Solunski front je, nažalost, bio sporeni front u Prvom svjetskom ratu. To bi vi kao istoričar trebali da znate. I on je bio sporeno, pošto nisu uspeli na Dardanelima da bi iskrcali te trupe sa brodova, oni su ih iskrcali u Solun i jedna mala grupa onih Hiraca, jel tako, je Australijanaca koja probala da spoji preko Skoplja, jel tako, da spoji vezu sa Srbijom. Međutim, Bugari su... To su malo sad naše neke istorijske zablude u koje mi ne poznajemo. Ako pričamo o partnerstvu i prijateljstvu, znate kako? Srbija je sve platila. Mi smo sve, zadnji parče hleba, svaku pertlu koju je dobio srpski vojnik, svaki šlem, Adrijan, mi smo sve patili. Tu nema, nije bilo simpatije, ljudi. Mi vrlo grešimo. Nemojte, tema Srbije i saveznici u Prvom svetskom ratu je to nakarada od odnos saveznika jedna rečenica prema Srbiji. Da vam pomenem Leget, na insistiranje Francuske, vrhovne komande, Srbija preliva svoje jedinice preko Timočku diviziju, preko... Čevrnti je ka Legetu tamo, za 4 sata izgubili smo 6.500 ljudi. Znam te, Leget, ali isto tako, znate kako, nisu francuski brodovi spasili srpsku vojsku, nego su spasili, ne ni Rusi, za to je postoji podatak. Francuska trguje sa našim teritorijom ustupa. Nego italijanski brodovi, makaronđije, kako su ih zvali. Jesi tako da to možemo istoriju da pričamo? Ja bih da se ipak vratimo. Dobro se, na temu. Da vidite i ovu vest, molim vas. Nastavlja se oštra retorika u Sarajevu, o kojoj smo pričali i juče. Izraelski privrednik optužio je danas gradonačelnicu Sarajeva da koristi politički uticaj da bi ga, kako kaže, ućutkala i zatvorila. Milice, šta kažu i jedna i druga strana? Kada koristite državne institucije za ućutkivanje legitimne kritike, to je odlika diktature, a Bosna i Hercegovina je demokratija. U pokušaju da me spreči u iznošenju mišljenja, Benjamina Karić koristi svoju političku poziciju da me zatvori. Neće uspeti, napisao je predsednik Abraham Grupe i izvršni direktor Aluminija u Bosni i Hercegovini Amir Gros Kabiri na društvenoj mreži X. Polemika Karićeve i Kabirije na društvenim mrežama traje od izbijanja sukoba u Gazi, a gradonačelnica Sarajeva je pre nekoliko dana saopštila da je protiv izraelskog biznismena podnela krivičnu prijavu Federalnoj upravi policije. Nisam imala nameru da reagujem na način na koji sam reagovala, ali nakon sve učestalijih poruka Kabirije osjećala sam se ugroženo, uplašeno. Najviše za moje 3-godišnje dete, pa sam podnela krivičnu prijavu. Pored prijave Federalnoj upravi policije podneću i tužbu za klevetu, navela je Karićeva. Kabir je najpre zamerio Karićevoj to što u Sarajevu nije organizovana proslava povodom nacionalnog praznika Dana države Izrael i to što tamošnja zgrada Većnice tada nije bila osvetljena u bojama izraelske zastave. Zatim je podsjetio da je nedavno u Sarajevu otkazano održavanje koncerta povodom Kristalne noći, što se smatra početkom holokausta nacističke Nemačke nad Jevrejima, zbog procene da bi taj skup mogao biti rizičan. Srđane. Dobro, hvala. Najnovije vesti iz Vašingtona. Američki predsednik Biden izjavio večeras da je oslobađanje prve grupe talaca samo početak procesa i ocenio da postoje realne šanse da se produži privremeno primirje između Izraela i Hamasa. Očekujemo da će još talaca sutra biti pušteno i još dan kasnije i još dan nakon toga. U narednih nekoliko dana očekujemo da se desetine talaca vrate svojim porodicama, to je rekao večeras američki predsednik Biden. A da bi, profesore, došlo do pregovora, i jedna i druga strana bi morale u nečemu da imaju prednost. Da li zato Izrael želi nastavak rata, jer kada Hamas preda sve taoce, da li će on onda da ima lošiju pregovaračku poziciju? Ne mislim da je zalog ili da je to kapital Hamasa, da li on ima toliko ovih talaca pa da će da nastavi borbu i ako ih oslobodi da će da prestane. Ne. Hamas po svom ideološkom opredelenju mislim da će da nastavi borbu dok ne ostvari neke, ako bude mogao, neke svoje ciljeve, ako ih uvrstimo u to da ima i političke ambicije, stvaranje neke palestinske države. Ali da vas podsjetim samo recimo na ono da je PLO ili Fatah, koji je bio miroljubiva organizacija, koja je prihvatio jedan suživot sa Izraelcima i kojeg, dakle, i Yasser Arafat i Yitzhak Rabin, koji su gotovo dogovorili da se formiraju dve države, da se uspostave neki dobri odnosi,
da su jedan i drugi završili priču u Novom Svetu zbog toga što nije postojalo slaganje oko takve politike realizacije. E sada, ovde je došlo do jednog apsolutno drugog miljeja ili druge priče. Hamas je očito jedna organizacija koja nije malobrojna, koja je imala vremena od 2006. čini mi se su bili izbori do danas. Dakle, imala je vremena da se dobro naoruža, da se dobro opremi, da mobiliše dovoljno mladosti i da napravi ovo što sada pokušava da izvede. S druge strane, Izrael ima politiku neprihvatanja palestinske države na tom prostoru. Dakle, to su ta dva polazišta su nepomirljiva. Dogod ne bude neka velika ili velike sile ili svet ih dozvoli pameti. Pogledajte samo događaj u Ujedinjenim nacijama. Nijedna rezolucija koja se ticala probleme i ove pogibije u Gazi nije mogla da dobije saglasnost i da bude usvojena. Dobro, ali profesore, zašto se čeka, evo, ovo je 14. sat već, ušli smo u njega, kako se čeka da ovi ljudi pređu svega nekoliko desetina kilometara iz Gaze u Izrael? Dakle, Biden se pojavio ono što smo mi već rekli. On će reći, dakle... Da li je to taj, to je taj moment sada? Da li je ovo helikopter ili dron? Šta je ovo? Ovo je helikopter, ima poziciju na svega. Aha. Je helikopter, ali da se razumemo, dakle... Čekajte, to je helikopter, nije to običan helikopter, to je helikopter sa taocima koji treba... Sa taocima, pa dobro, to može da bude... To može da bude i vojni borbeni helikopter. Vi ga po zvuku prepoznajete, da. To je to, taj teren. Da li je to taj u kome su taoci ili nije? A to može da bude jedan ranga činuka koji može da prevede od jednom... Možda je ovo pre neka pratnja zbog nekog protivraketnog dejstva. Tako da, bravo, da. Ali vi ste dali malo pre, pa evo da bilo bi red da vi kažete šta se čeka. Čeka se prime time u Americi. Sad ćemo vidimo da li sam u pravu. Mene ne bi čudilo da se čeka neko vreme u Americi, da će tamo to biti na udarnim vestima, da bi se podiglo ova... Priča uspešnosti, da, diplomatije Amerike. Biden će na kraju da bude veliki mirotvorac, je tako? O, jest, jest. CNN i CBS. Sledi Nobelova nagrada za ovaj prekid vatre i onda to tako ide. Da, biće dosta teško podizati tenziju protiv Hamasa kad bude puštao ljude i sve više i više. Da vidimo šta je ovo sada. Pa ništa, neko što je proletalo. Da bude neki činuk sa ptacima. Dobro, ajde, pratimo situaciju dalje. Ali, da li ste obratili pažnju na događaj na Kubi? Više desetina hiljada demonstranata predvođenim, njih je sam predsednik Kube predvodio. Evo, vidi se. Ovo je ovoga puta dosta niže nego prvi put, ali čini se da je ista letelica u pitanju. To je to, to je to. Ne, ovo je već to. Mislim da je to taj sad. Ne, to je UH-60, to je on može da vozi. Ovo je CH-53 Superstellion, on može da primi do 40 ljudi. To je transportni veliki helikopter. Ali ne mogu, ovo bi sad mogao bude. Da, to je jasno, da. To je transportni helikopter koji prima do 40 ljudi. Ima sve oznake. Snižava, dakle, reklo bi se da će da sleti. Dobro, ali to će se sve ostati iza zidina, ali tako da kažem, iza ograde baze. Neće oni to raditi ovako javno i pred... A mislite da nam neće pokazati? Pa onda ova teorija da se čeka američki prime time, što se tiče televizije, nije... Pada u vodu. Ali to je eksploatisanje tih, da kažem, ljudi može da bude mač sa dve oštrice. Znate, vi ne ste ni u kakvom su oni stanju, niti... Oni će to eksploatisati na jedan kontrolisani način medijski sa svoje strane. Hoće prvo da vide kako ti ljudi izgledaju, da se oporave, pa će... Da naprave neke mučenike, jel tako? Verovatno će ih smestiti u bolnicu, pa će ih opići u bolnici i tako. Jer ne bi bilo pametno da ih tek tako eksponiraju, pravo da kažem, bez ikakvog... Ali izgleda da jeste ovo bilo sletenje. Dobro. Ostaje mi dalje uživo slikom na jugu Izraela, na ovom vojnom aerodromu. Dakle, predsjednik predvodi demonstrante na Kubi. To je vama svakodnevna situacija ili
nikad viđen. A ili mislite da Erdogan ne predvodi demonstrante u Istanbulu? Ono se ne upravlja. Ne upravlja, pa to je isto. Ili prosto bunt celog sveta protiv toga američkog hegemonizma je toliko veliki da su oni mnogo više skloni tome da pređu preko zločina koje su borci Hamasa nesumljivo uradili, da bi rekli ne može više to tlačenje, ne može više ovo što smo prethodno pričali u kakvim uslovima žive, i onda ćete to imati svuda po svetu. Tako da nema tu nikakve razlike između liderstva, sad možemo da nabrajamo zemlje, jel? Da. I osjećaja ljudi da je ovo ujedno i borba protiv tog jednog nepodnošljivog zapadnog pritiska koji postoje ovde konkretno Izrael, ali kroz to se gleda mnogo šire. Pošto Amerika to podržava, tu se, u tome se vidi taj element ambicije da vladaju celim svetom i sad se svi bune i kaže nećemo to. To je takođe nešto što bi neka analiza u Americi morala da pokaže, da to veoma podstiče dalji osjećaj antiamerikanizma svuda po svetu, koji dostiže sve veće i veće nivoe minus Argentina. Dobro, ali sve to što ste nam rekli sada, da li to pomaže ili šteti primirju i eventualnom mirovnom sporazumu? Ne šteti, to sve pomaže mirovnom sporazumu, jer drži tu jednu tenziju koja ipak sužava manevarski prostor, ja ne bih rekao Izraela, nego Netanjahove vlade u tim najekstremnijim njihovim zamislima. Oni će i dalje imati za naše poimanje ekstremne zamisli i dalje, ali ipak malo nekako pod kontrolom. Četiri Nemca su među ovim razmenjenim ljudima, među ova 24 taoca, to je potvrdila evo sada nemačka ministarka spoljnih poslova. A šta vi kažete, može li se na osnovu diplomatske inicijative Katara, Saudijske Arabije i Egipta sa nešto većom sigurnošću sada reći da bi jedna od tih zemalja mogla da bude mesto eventualnih pregovora? Ajde da se definišemo kad kažete kakvih pregovora. I kad se zaustavi ovaj masakr i ovaj sve što se dešava dole, kako god mi to zvali, ostaje suština problema, ta nepostojanje palestinske države. Ako sutradan, recimo, neko odreši kesu i kaže ajde sada da ceo zapadnu obalu popločamo zlatnim trotoarima, ali tako, i da kažu, evo, izgradit će i lepše i starije bolnice, i bolje lekare, i bolje univerzitete, i bolje domove, i oni će sutradan uživati. Ostaje suštinsko pitanje, to je zapadna obala. Nije uopšte Gaza. Gaza je samo poprište sukoba. Sada osnovna suština je zapadna obala. Tamo ljudi nemaju svoje enklave, oni nemaju svoju, da kažem, niti sistem uprave, niti bilo čega, nemaju apsolutno nikakvu zaštitu. To je ono što se dešava. To je takođe Izrael okupirana teritorija. Naravno, pa naravno, mislim, iako je ono u sastavu Izraela, to je okupirana apsolutno. Jer vidite, i sada recimo, ajde da rešimo problem zapadne obale pri koje je totalno skrajnuta. Kažem, tamo, to je suština celog problema. Zapadna obala, Gaza je samo, da kažemo, ono mesto da je izbilo to i da su oni imali tu neku autonomiju pa su mogli to da urade. Kako će izgledati ta dvojna država o kojoj vi govorite? Kako će zapadna obala, recimo, onaj deo koji je ostao, da kažem, neinficiran tim doseljeničkim naseljima, ali tako, biti povezan sa Gazom? To ne ide. To jednostavno ne ide. Znači, kako će da uzmu jedan autoput da naprave? Mislim, sutradan će neko opet da kaže samo, e, više nemate ni jedan put. To nije kompaktna, koherentna jedna teritorija. Pogledajte vi danas kako izgleda, recimo, Bosna i Hercegovina i Republika Srpska. To je, sačuvaj Bože, kako je to deformisano, tako. I jedna i druga strana, u zavisnosti od svojih potrebenog dana, mogu da ugroze drugu. A ovde nemate apsolutno nikakvu vezu. To je kao da, recimo, uporedite Hercegovinu i Bosnu, gde je centar, recimo, Banja Luka. Kakve veze imaju Trebinje, tako, i Trebinje i ova, recimo, Banja Luka? Nemaju. Ali ipak postoji taj korider, ta kompaktnost teritorije, gde vi idete, da tako kažem, srpskom teritorijom. To tamo ne postoji. Mislim, oni mogu sutra da stave pauzu, mogu da nađu neki izgovor i da reše to. Suština problema ostaje. To je suština. Dok se ne uključe Amerika, Kina, Rusija, da li će tu biti Iran, Katar, kao možda neki posebnik koji nema neku, da kažem, težinu. Egipat u svakom slučaju, je li tako? Saudijska Arabija se kandidovala ovim sukupom u Rijadu, gde je okupila muslimanski svet. Tako da, Holandija... Evo zašto pitam. Krajnji desničarski političar Geert Wilders, pobednik nedavnih parlamentarnih izbora u Holandiji, dugo je bio jedan od holandskih poslanika poznat u zemlji, a i u svetu, po oštroj kampanji protiv imigracije Evropske unije i protiv islama. Šta o njemu, Milice, piše Politiko?
Kako navodi Politico, Wilders je sada u poziciji da postane novi premijer Holandije nakon što je pobedio na opštim izborima i da je sve što treba da uradi da pobedi potencijalne koalicione partnere u drugim strankama da rade sa njim. Wilders, koga nazivaju holandskim Trumpom, svoju političku karijeru započeo je još 1998. godine. Poznat je po zapaljivoj retorici. Islam je opisao kao totalitarnu ideologiju, a Marokance nazvao ološima. Objasnio je da je njegovu averziju prema islamu podstaklo ubistvo anti-islamskog filmskog reditelja Thea Van Gogha 2004. godine, kao i vreme koje je proveo u kibucu u Izraelu. U izbornoj kampanji se zalagao za zabranu Kurana, džamija i svih islamskih škola, kao i za zabranu nošenja islamskih marama u vladinim zgradama u Holandiji. Pre nekoliko godina osuđen je zbog uvrede grupe ljudi na osnovu njihovog porekla, nakon što je 2014. godine rekao da je u Holandiji da treba da bude manje Marokanaca. Sklon je brutalnim napadima na političke protivnike, piše Politico, i navodi da je Wilders odlazeću ministarku financija Sigrid Kad nazvao vešticom. Anti-islamska retorika učinila ga je metom ekstremista, zbog čega već dve decenije živi u različitim sigurnim kućama i ima stalnu policijsku zaštitu. Inače, Wildersovo glavno predizborno obećanje je bilo zaustavljanje cunamija azilanata, koji je okrivio za različite socijalne probleme u Holandiji, uključujući nedostatak stambenog prostora, kao i visoke zdravstvene troškove. Srđane. Dobro, hvala ti, Milice. Prokomentarisat ćemo ovo, nego u prethodnom videli smo još dva helikoptera sada da su... Helikopter u svakom, recimo, tu možda po 30 tih, te tako, slobođenih talaca i neko medicinsko osoblje. To je znači 60, to možda 30, 30 i onaj prvi, možda neki 90 ljudi. U ta tri helikoptera ili s obzirom da su deca... Dobro, ali vidjet ćemo da li će još da ih bude. Oslobođenje 49. Pa dobro, ali ja vam kažem koji je kapacitet, mislim, to sam rekao sad. Ja ne znam, stvarno, mislim, to će biti naknadno objavljeno, ali evo, to su... Ovo je aktuelno zbivanje u Evropi. Koje? Bude se su... Holandski premijer budući. Bude se suveristička osjećanja. Dobar deo muslimanske populacije, nadam se da to ništa nije novo što ću ja, da se uopšte nije se socijalizovao, nije se uklopio ili neće da se uklopi u zapadno društvo. Konkretno, recimo, za danas... Čekajte, da li vas, profesore, čudi što je to u Holandiji gde je dozvoljeno sve, bukvalno sve, da ne nabrajam što? Ne, postoje tamo ideološke razlike, nisu oni svi Merkelovci da prihvataju azilante na ovako nauruk, i Nemačka je došla u poziciju da preispituje svoju politiku. To što je uradio Orban, vrlo pametno, ovo što radi sada slovački premijer, koji je pobedio, dakle, nema zbora, evo ga sada nova pobeda u Holandiji, potpuno, recimo, neočekivana pobeda u odnosu na Rutea, kako se zvaše njihov raniji premijer, potpuno je da drugi milje, čovek koji je obećao da će sve početkom naredne godine Ukrajini isplatiti 2 milijarde evra kao pomoć. Ali ima struje koja je odbila da obučava ukrajinske pilote, odbila je da isporuči avione F-16, dakle ima neka gibanja politička. Gledam, novinari odlaze, da li je to siguran znak da je to kraj događaja? Helikopteri su sletali, kao što smo rekli, oni ne verujem da će u ovom trenutku dati, da kažem, taj nemontirani snimak. Pazite, ti taoci su ukrcani u Egiptu, ako su preko Egipta, tako, to je možda nekih 15 do 20 minuta leta, pitanje u kakvom su, oni su vjerojatno u stanju šoka, mislim, možemo sad tome da pričamo tako da znate, mislim, ne verujem da će, nije to reprezentativna slika koja treba sada da ide u dnevnik. Mislim da će sasvim ovo da je dovoljno, što vi kažete, za prime time u Americi. A vezano za Holandiju, da vam kažem nešto, to je nevjerojatno, mislim, ko je, da kažem, to pileće pamćenje, ne znam kako drugačije da se izrazim. Holandija je bila kolonijalna sila, pa ona je držala Borneo tamo po Indoneziji i bili su dobri, jel tako, kad su vukli odatle kaučuk i sve ono, i oni su dovukli deo tog stanovništva. I sada im to stanovništvo više ne odgovara, otprilike. Ili su možda ovi obojeni dobri, a ovi Arapi, recimo, nisu dobri. Isto pitanje, Belgije, Danske, isto pitanje. Što je kažete dozvoljeno? Nije pojenta da li je dozvoljeno, nisu liberalno društvo. Očigledno više nisu liberalno društvo. Uostalom, ne zaboravite, za vreme Drugog svjetskog rata Holanđani nisu bili cvećke. Oni su sebe prikazali kao žrtve, ali tako, nacizma, a koliko je bilo onih falonaca i flamenaca, tako koji su išli, borili se na istočnom frontu. Bili su vrlo žestoki SS-ovci. Holanđani imaju groblje sa 175 poginulih vojnika. Jeste lepo uređeno, jeste lepo napravljeno. Dakle, nemaju pokret otpora, nemaju, ali jesu pretrpeli
Dakle, tu torturu na kraju krajeva... Ali više ih izginulo u nemačkim redovima nego što ih izginulo boreći se za Holandiju. Imamo novu kameru uživo iz južnog dela pojasa Gaza, u stvari kamere na teritoriji južnog Izraela, ali pokazuje sve ovo Crno Gore, to je jug Gaze. Dajte, molim vas, ton da čujemo da li ima nekakvih dejstava ili nema. Primirje je u toku. Da, nema ničega, ne čuje se ni... Da, to je taj... Posle mesec i po dana mislim da je svima stalo da jednu noć tako... I vi zaključite, ovo što se događa u Holandiji, to je vam uobičajeno? Wilders nije nova pojava. On je već na prethodnim izborima zapretio i pošto je Zapad postao nesposoban da prati trendove, da se shvati kako se stvari kuvaju i kuda to ide, onda su tada slavili što su ga potisnili i što je to, neće moći ništa. I evo, u sledećim izborima sad kažu, vidi šta se dogodilo. Ne, dogodilo ti se ranije, samo si ti nesposoban da hvataš stvari koje će determinisati budući pravac, a kad se pojavi, pa ne možeš više da kažeš čovjek 35, koliko je dobio procenata. Sad više ne možeš da kažeš da to nije. I ta njegova teza se širi. Pogledajte sve lokalne izbore u Nemačkoj. Niste mogli uopšte da dobijete ako niste protiv migranata. Tako da, u tom smislu, kad mi razmišljamo o svetu, bolje je da se ne bavimo danas za dana što se događa, i to treba naravno analizirati, nego da probamo da hvatamo kuda to ide, šta nam to govori. Prošli put je ta pojava Wildersa uzrokovala da Holandija ima najduže formiranje vlade u istoriji ikada. Da. Ako ti se nešto događa prvi put u istoriji, stavi prst na čelo i razmisli, imam dubinske probleme, nije to nešto pa ću da prekrijem. Mi bi morali ovde da se naviknemo na jedne ozbiljnije, dublje analize nego što su ovi zapadni mediji, kako oni to gledaju. Hvala vam što ste bili gosti u programu i hvala vam zaista na svim analizama koje su bile veoma korisne. Da vidimo sada još jedan komentar sa društvenih mreža od Sare, a onda od Milice i važne političke komentare od danas. Saro, izvoli. Upravo ćemo pogledati komentar sa društvenih mreža o trenutnoj situaciji u Izraelu i Palestini. Amerikanci snose ogroman deo odgovornosti za ovo što se danas događa. Amerikanci su pokušavali da gotovo da nema američkog predsednika koji nije pokušao da nađe neko rešenje, ali su Amerikanci jednosmerno podrškom Izraelu dosta doprineli da se zakuva tako situacija. Bajdenova nedvosmislena podrška Izraelu u vreme dok 500 ljudi gine u bolnici u Gazi će se odraziti na imidž ne samo predsednika Bajdena, nego i na imidž Amerike, ali Amerikanci jednostavno nisu u poziciji da uskrate podršku Izraelu, da je Barack Obama pokušavao da pritisne Izrael, da prestane sa naseljavanjem zapadne obale. Izraelci su odmah uzvratili podsjećajući da je njegovo srednje ime Muhammed. A vi nastavite da učestvujete u programu. A posle komentara i objava na društvenim mrežama prelazimo i na izjave iz sveta. A da podsjetimo i da sve vrijeme pratimo i uživo situaciju iz Izraela. Prvi put od 7. oktobra u Gazi je zavladalo primirje koje bi trebalo do traja najmanje 4 dana. Hamas bi trebalo da oslobodi 13 izraelskih talaca, dok će Izrael osloboditi 39 Palestinaca. U Gazu su ušli i kamioni sa gorivom kao i humanitarnom pomoći. Humanitarna pauza je privremena i sever pojasa Gaze je veoma opasno mesto i zabranjeno je biti tamo. Zbog vaše bezbednosti molimo vas da ostanete u humanitarnoj zoni u južnoj Gazi i da ne idete na sever. Ponavljam, povratak na sever Gaze je zabranjen i veoma opasan. Vaša sudbina i sudbina vaše porodice je u vašim rukama. Kamioni međunarodne humanitarne pomoći čekali su da uđu u pojas Gaze i Egipta uoči privremenog primirja između Izraela i Hamasa. Šaljemo 326 kamiona punih hrane, ishrane za decu, šatore, lekove i sanitetski materijal, ali i 20 vozila hitne pomoći. Sve je to za Gazu. Naš najveći izazov je da ti kamioni moraju da prođu kroz koridor Rafa. Broj kamiona je veoma ograničen. Nadamo se da ćemo kroz ovu posetu i uz pomoć naših prijatelja i kolega iz Egipta i međunarodne zajednice videti veći pritisak da se dozvoli više kamiona. Podsekretar Ujedinjenih nacija za humanitarna pitanja i koordinator za hitnu pomoć je već pomenuo da nam treba 400 kamiona dnevno. Ja isto kažem.
A oslobođeni taoci kojima će biti potrebna hitna medicinska pomoć prebačeni su u bolnicu Soroka, a ostali će biti raspoređeni u ostalih 5 medicinskih centara. Yoav Gallant, izraelski ministar odbrane, rekao je da će učiniti sve da vrate taoce. Sve ovo je veoma emotivno. Ljudi pate. Učinit ćemo sve da ih vratimo. Propisno ćemo dočekati one koji će sada stići tokom prve razmene, a pre svega zapamtiti da ćemo nastaviti da se borimo i da ćemo uložiti sve napore i sve što možemo da se svi oteti oslobode. A šef političkog biroa Hamasa Ismail Hanije, koji se nalazi u Kataru, rekao je da je sporazum o prekidu vatre i oslobađanju talaca koji je stupio jutros na snagu, bio dogovoren pod uslovima koje je postavio Hamas. Izrael je mislio da može da oslobodi taoce ubijanjem i uništavanjem bez presedana i rekao je da neće prihvatiti prekid vatre. Posle oko 50 dana, suočeni sa borbom i otporom naroda na svim frontovima, uspeli smo da postignemo primirje pod uslovima koje su postavili Hamas i frakcije otpora. Hamas potvrđuje svoju posvećenost da sprovede sporazum i učini ga uspešnim, sve dok se neprijatelj obavezuje da ga sprovodi. To je praćeno sveobuhvatnim ukidanjem opsade Gaze, razmenom zarobljenika, prekidom napada na džamiju Al-Aqsa i omogućavanjem našem narodu da iskoristi sva svoja legitimna nacionalna prava za uspostavljanje nezavisne palestinske države. A šefica francuske diplomatije Catherine Colonna je na zvaničnom putu u Pekingu uoči velike konferencije Ujedinjenih nacija. Njena poseta se poklopila sa početkom četvorodnevnog primirja u ratu između Izraela i Hamasa. Ona je pozvala na oslobađanje svih talaca koji se drže u Gazi, među kojima je i 8 francuskih državljana, a pozvala je i na trajno primirje između Izraela i Hamasa. Naš dijalog, pa čak i naša saradnja, bit će korisni. Uverena sam da ne samo da će biti osuđen terorizam, izazov koji se tiče svih nas, jer ne utiče samo na terorizam na Bliskom istoku i ne tiče se samo Izraela, već svake države. Svaka država ima pravo da se brani, ali moramo da sarađujemo da se terorizam obuzda i da se ne ponovi ono što se desilo. Svi taoci, naravno, moraju biti oslobođeni i to se mora reći. I istovremeno je neophodno da se međunarodno pravo tamo primenjuje kao i na drugim mestima. I čuli ste da govorimo o važnosti poštovanja međunarodnog prava o drugim pitanjima. Mora se primijeniti tamo kao i drugde, a posebno međunarodno humanitarno pravo. Nije uvek tako. Insistiram i to već nekoliko sedmica da se odmah postigne humanitarno primirje, da ono bude trajno ako je moguće, da se ranjeni mogu lečiti, da stigne humanitarna pomoć i da se olakša patnja palestinskih civila u Gazi. A general Vinko Pandurević, komentarišući primirje između Izraela i Hamasa, rekao je da je Izrael pristao na tu odluku pod jakim uticajem domaćeg javnog mnjenja kao i porodica otetih, iako još nije ispunio svoje vojne ciljeve. Pa to treba posmatrati se s aspekta proklamovanih ciljeva. Izrael je rekao da želi da uništi Hamas, da spreče bilo kakvo ponavljanje sličnih događaja koji su 67. oktobra i drugo je da vrati taoce. Očito da su uspjesi na terenu nedovoljni da bi se situacija prekrenula u potpunosti u korist Izraela i pod velikim pritiskom porodica i domaćeg javnog mnjenja da se vrate taoci. Izrael je pristao na ovaj četvorodnevni humanitarni prekid da bi se taoci razmenili za početak ograničen broj. Da li se to nastaviti neće, vidjet ćemo. Inače, njihovo dejstvo na terenu je dosta snažno, odlučno, ne posustaju u smislu realizacije tog cilja uništenja Hamasa, iako je to po meni nedovoljno definisano i jasno, ali u svakom slučaju nakon ova 4 dana vidjet ćemo u kojem će smjeru dalje stvari da se odvijaju. Sa druge strane, direktor borbe Andrija Jorgić kaže da je Izrael popustio pod uticajem Sjedinjenih Američkih Država, njihovog najvećeg saveznika. Dodaje da pobjeda koju Izrael smatra svojom zapravo nije pobjeda, već poraz. Definitivno je tako i definitivno je popustio pod pritiskom Sjedinjenih Američkih Država, prvenstveno kao njihovih najboljih partnera, najjačih partnera koji su ih podržavali u svemu, ali svakako i pritisak međunarodne javnosti. Svi su osudili ovo što se dešava, ova masovna, da kažem, ubistva, ovo što se dešava kao jedan, bukvalno ide ka genocidu i to je ono što Izrael, da kažem, negde unazadilo, vratilo u rikverc i da ova pobeda koju oni misle da su odneli, da u stvari to nije pobeda, nego poraz.
a dugogodišnji dopisnik politike iz Moskve Slobodan Samardžija, gostujući u emisiji Kanala Vesti, istakao je da razmena talaca zapravo jeste humanitarni čin, ali onaj koji omogućava pauzu u kojoj će obe strane razmisliti hladne glave, koji će biti njihovi naredni koraci. Zastoj, odnosno prekid rata na nekoliko dana, prilike jednoj i drugoj strani da se saberu, da vide šta su do sada uradili, šta bi eventualno mogli da urade uskoro, u skoroj budućnosti i šta u stvari strateški uopšte moguće postići globalno, odnosno u celini. Razmena zarobljenika, odnosno razmena tih talaca, to je svakako jedan humanitarni čin koji upravo omogućava takvu jednu pauzu da bi se hladne glave razmislile šta i kako dalje. Jer ispostavilo se da sve to što se desilo je pokrenulo jedan čudan, mada nije u stvari čudan, talas u celoj Evropi, celo svetu, ali pre svega u Evropi. Ono što se dešavalo po evropskim velikim gradovima sa demonstracijama i protestima Palestinaca i ne samo Palestinaca, nego u principu muslimanskog življa, to je dovelo do toga da jednostavno sve se okrene celoj ovoj situaciji i pogleda je na neki drugi način. Već i sama činjenica da mnogi u zapadnoj Evropi pokušavaju da proture, da tako kažem, tezu da su za sve što se njima dešava krivi došljaci sa Bliskog istoka ili šta ja znam, iz nekih drugih delova sveta, je upravo usmerena na to da se tim ljudima na neki način onemogući da žive tu gde oni žive. To je, da tako kažem, praktično pogrešna politika. Zašto? Zato što ti ljudi nisu došli tu, zato što nisu imali gde drugo da dođu, nego zato što im je otvorena su im vrata, otvorene su im granice, jer oni su zamenili domaću radnu snagu po mnogo nižoj ceni. Bile su ovo izjave iz sveta, ali i izjave sagovornika televizije Vesti. Srđane. Dobro, hvala ti Milice. Saro, kako nas vreme očekuje sutra, preko sutra, naredni dan, izvoli. Kišovito je večer u Beogradu. Trenutna temperatura je 6 stepenija. Pred nama je kišovita noć. U toku noći očekujemo da će pasti 40 litera kiše po metru kvadratnom u većini predela u Srbiji. Vetar će biti sutra pojačan severni, a pritisak ispod normale. Minimalne temperature u Srbiji kretaće se od 2 do 5 stepeni, maksimalne od 3 do 6. Na planinama se očekuje sneg. U Beogradu sutra hladno i kišovito vreme tokom dana, a uveče su moguće susnežica i sneg. Temperature u Beogradu kretaće se od 1 do 5 stepeni. U nedelju takođe očekujemo susnežicu i sneg povremeno. U ponedeljak i utorak kišu kao danas, pa od srede ponovo snežno vreme. Prema podacima sa sajta BeoEko, vazduh u Beogradu je dobar, a prema podacima sa sajta AirVisual, vazduh u Beogradu je umereno zagađen. U Evropi sutra očekujemo kišovito i hladno vreme u centralnoj Evropi preko oblasti Alpa sve do Balkana. Sneg će padati na severoistoku Evrope, dok se obilne padavine, odnosno obilne kiše, očekuju u Albaniji, Makedoniji i Grčkoj, a maksimalne temperature u Evropi kretaće se od minus 5 stepeni u Moskvi do 23 stepena u Barceloni, gde će biti sutra najtoplije. I za kraj vidjet ćemo najvažnije vesti iz sveta o vremenu. Mnogi afričke nacije dalje su pogođene obilnim padavinama, što su agencije za pomoć opisale kao retku pojavu poplava u regionu. U Keniji broj poginulih u razornim poplavama i dalje raste. Delovi osnovne infrastrukture su odneseni, a sela su preplavljena poplavnim vodama. Izveštava se da se najmanje 8 ljudi udavilo dok su pokušavali da pređu poplavljenu reku Muoni. Kasno u četvrtak lokalni mediji javili su da su do sada snimljena 3 tela. Od 1. oktobra u poplavama je poginulo više od 100 ljudi na jugoistoku Afrike, saopštila je Kancelarija Ujedinjenih nacija za koordinaciju u humanitarnim poslovima. Dodaje se da su poplave raselile više od 700.000 ljudi u regionu. To je sve što se tiče prognoze za naredne dane, a vi ostanite sa nama. Dobro, hvala ti. Evo, iako je primjer u toku, upravo možete da vidite da ipak ima dejstava na jugu Izraela. Ovo su fosforne rakete, kako su nam objasnili naši gosti, vojni stručnjaci, koje se bacaju iz vazduha, služe iz aviona, služe za osvetljavanje terena. Dakle,
nije baš da je primirje u toku na jugu pojasa Gaze. Da vidite vi sutrašnje novine, a ostaćemo slikom uživo u pojasu Gaze. Informer, centralna priča, opozicionari tonu sve dublje, Đilasovci prezivaju anđele u pomoć, veruju da će im numerologija doneti pobedu na izborima, to piše ovaj dnevnik. Večer novosti sutra, slučaj Surdulica, virtualni svet kao trovačnica naše dece, to su večernje novosti. Blic subotom bura zbog Veseli se srpski rode, omiljena pesma Novaka Đokovića, orela se na Davis kupu u Malagi, piše Blic. Srpski telegraf, Nole izazvao bes i mržnju zbog pesme Veseli se srpski rode, piše Srpski telegraf. Kurir sutrašnji, bura Novog Đoković na udaru političara iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Albanije zbog patriotske pesme, to piše ovaj dnevnik. Da vidite, Alo, on otkriva tajna veza između Kurtije i Jovanovića, traje dve decenije, Besa je naziv tog teksta. Politika sutrašnja, Hamas oslobodio taoce, a Izrael zatvorenike, piše Politika. Zatim, Novosadski dnevnik domaćeg šarana biće i za Svetog Nikolu i za Badnje veče, pišu Novosadjani. I sutrašnje vesti, Aleksandar Vučić na prikazu naoružanja u Batajnici, štitimo svoje nebo, to pišu vesti. Kako će vesti biti u ponedeljak, to zavisi samo od vas. Prijatno večer.